Fudbaleri Jedinstva iz Stare Pazove 15. januara počeli su sa pripremama za prolećnu sezonu u Srpskoj ligi Grupa Vojvodina. U ovoj polusezoni prvi tim broji oko 20 igrača, a ceo tok pripreme igrači Jedinstva će trenirati u kući fudbala. U Jedinstvu sam 6 mjeseci od letos. Prošla polusezona je bila onako korektna, moglo je bolje mnogo da prođe, ali dobro je. Ovu polusezonu moramo ispratiti šta je bilo prošle godine. Pripreme ko pripreme. Teško je, ali polako opada intenzitet, tako da bit će sve lakše i lakše, sve dolazi na svoje. U Jedinstvu sam godinu i pol dana, ovu sezonu smo loše počeli, imamo malo vodova, cilj nam je da ostanemo u ligi i da dobijemo što više utakmica ove sezone. Tenizi su naporni? Jesu, to su pripreme, to je normalno. Mora tako, drugačije ne može. Prva fudbalska lopta u Staroj Pazovi zakotrljala se davne 1919. godine, tako da ovaj klub ima dugu tradiciju preko 100 godina postojanja. Klub je prolazio kroz razna iskušenja, imali su i uspona i padova, a takva je situacija i u ovoj sezoni, gde se bore za opstanak. Trenutno smo na poziciji broj 13. Ono čemu se mi nadamo je da izborimo opstanak, to je po nekoj našoj proceni pozicija 10 ili 11. Klubovi koji su na toj poziciji trenutno nam beže nekih 2-3 boda, mislimo da je to dostižno. Napravili smo, mislim, kvalitetan prelazni period, doveli smo nekoliko kvalitetnih igrača, očekujemo još jednog ili dvojicu kojim bi zaokružili roster za ovu polusezonu. Ja sam sa njima zadovoljan, stvarno rade momci vrhunski, posvećeni su, vredni su, radni su, dobra atmosfera na trenizima, znači postoje svi preduslovi da se uđe kvalitetno u drugi deo sezone. Ovaj naš rang takmičenja, treća liga Grupa Vojvodina, je izuzetno kvalitetan rang takmičenja i ima dosta dobrih i kvalitetnih ekipa i svaka utakmica je bila priča za sebe i nije bilo uopšte jednostavno pobediti na bilo kojoj utakmici. Tako da u drugom delu sezone očekujemo veliku borbu i bit će jako teško, jer ono što smo ispratili, mnoge ekipe su se dobro pojačale, tako da samim tim će i borba za opstanak biti i teža i komplikovanija. Moram da naglasim i veliku zahvalnost dugujemo rukovodstvu sportskog centra u Staroj Pazovi koji su nam izašli u susret, direktor Santač i Vanja Koledin. Imamo odlične uslove za rad, tako da jedna velika zahvalnost i njima. Prvu utakmicu prolećne sezone u okviru 16. kola Srpske lige Grupa Vojvodina Jedinstvo će igrati 2. marta u Staroj Pazovi, a protivnik će mu biti ekipa Naftagasa iz Elemira koja zauzima 5. mesto na tabeli.